Swing trading je nešto veoma bitno za većinu razumeti. Dakle, jako se razlikuje disciplina, jako se razlikuje kvalitet rada, jako se razlikuje dugoročnost. Ukoliko početnik shvati da je swing trading lakši za njega, intraday trading teži, ali u zavisnosti od discipline i logike razumevanja jedne osobe, na taj način će ona sve više i više napredovati. Dakle, logikom u ovom poslu se postiže profitabilnost učenjem teoretsko-tehničke analize, iskustvom, disciplinom i kasnije sve u jednom spoju, što će se zvati disciplinski plan, će dovesti do kontinuirane profitabilnosti koja je na dugoročnom nivou. Dakle, ne danas ću profitirati i biti zadovoljan zbog toga, nećete biti zadovoljni danas ukoliko profitirate, već ukoliko profitirate na kraju meseca ili na kraju godine. Dakle, to je jako bitna suština. Vaša trgovina je samo jedan mali deo tog sistema vašeg disciplinskog plana, ne sistema ovog gde se nalazi čitav svet, već vašeg novog sistema kojeg ste vi oformili kako biste bili u njemu uspešni i kako biste kreirali, zapravo formirali napredak i dugoročnost. Dakle, jako je bitno tako razmišljati, jako je bitno tako shvatiti ovaj posao.